možda je lakše trening za nas, ali cilj nam je bio da istrčimo ono što smo trebali da istrčimo, jer još smo u toj fazi priprema kada nam nije toliko bitan rezultat i kako ide lopta, nego koliko smo kilometara danas pretrčali. Bilo je jako teško za igru, ali mislim da smo odradili ono što smo danas hteli. Pa, trenutno ne mogu da vam odgovorim na to pitanje zbog toga što nisam ni sam 100% siguran. Ima nekoliko opcija, ali za sada sam igrač Crvene zvezde. Kao što vidite na pripremama, sam maksimalno odrađujem svoje obaveze, a šta će dalje biti, vreme će pokazati. Pa činjenica je da kada odradiš druge pripreme sa nekim trenerom, tek onda počneš da hvataš neke stvari koje on u stvari hoće. Tako da sada nam je dosta lakše da igramo to što on traži od nas. Sada, da li smo jači ili slabi, to će se pokazati 28. kada počne ta utakmica Lige Evrope, pa ćemo vidjeti.